koga ne treba posebno predstavljati, Roman Lisac, evo ga u Beogradu ovde, dolazak Makabija i još neke propratne aktivnosti oko toga, bili su lepa prilika da porazgovaramo sa čovekom realno bez koga ova liga ne bi mogla ni da egzistira. Mnogo nekih informacija, dezinformacija, zadnjih ne samo par dana, nego nedelja i meseci. Poslednja je bila da je prethodnog vikenda u Beogradu održan sastanak pojedinih čelnika FIBA ili ljudi iz FIBA sa predsednicima, predstavnicima košarkaških federacija, da je na relaciji ULEB i FIBA i čitav tog sukoba nekako Jadranska liga označena kao karika gde treba napasti ULEB, da se ingerencije prenose na saveze, da će biti ustavljavanja sudijama, da će biti ustavljavanja savezima, da neće moći da registruju igrače u klubovima koji igraju Jadransku ligu. Ali ajde, da ja ne pričam puno, kakve su vaše informacije povodom svega, odnosno šta nam možete dati ono poslednje što je vezano za ligu koju vi vodite? Ja tih informacija, nekih oficijalnih ili bilo kakvih informacija oko tih sastanka, ko se sastajao, gde se sastao, ja najviše sada tu čujem u Beogradu priče takve, onakve. Ali mislim da pre svega da previše se uzima za gotovo neke stvari, neke poloinformacije, šta će, ko će, sa kime će, sve to. Jer ja mislim da treba ja da se fokusiram i kažem par stvari. Znači, pod dati jedan, ja bih rekao da je tu ligu su osnovali klubovi. Ta liga je 80% procenata u vlasništvu klubova iz cijelog regiona i iz lige. 80%. Da ta liga postoji 14 godina. Da smo dokazali da je ta liga potrebna regionu. Da smo ustvarili jednu dobru identifikaciju u Europi i u svijetu oko te lige, jer mnogo igrača izraste baš iz te naše lige. Ja kažem sa svim dužnim poštovanjem uvijek jasno, uvijek je taj napredak bitan i prije iz drugih liga nacionalnih i iz kadeta, pionira, juniora, ali na kraju ona tačka se dobija baš u našoj ligi, gde se afirmiraju igrači, liga koja je na udaru oglednika NBA-a i svega toga. Ja sam tokom zadnjih dana, pošto je situacija taka, smo zatražili neku pismenu gledanje i, da kažem, neku vrstu podrške u jednom, kao i neku vrstu gledanje klubova i potrebu za tom ligom ili nepotrebu, da li trebaju ili ne trebaju lige. Mi smo ih pitali. Ja mislim, na kraju dana morat će o svemu tome odlučiti klubovi. Klubi će reći, oni, mi ćemo da gasimo. Vi ste sad mogli da pročitate baš ovih dana naslove kao gasi se Jadranska liga. Gasi će Jadransku ligu samo klubovi i niko drugi. Klubovi koji su njeni vlasnici, ja kažem još jednom, 80%, i oni o tome odlučuju. Da li to njima treba ili ne treba, samo oni. Ako njima to ne treba, ja nemam za šta da se borim. Šta? Ali može li FIBA da uslovi saveze, odnosno savezi klubove oko licenciranja igrača, i već pominje priča da već su kontakti neki sa sudijama, tim je predočeno da neće moći da sude utakmice Jadranske lige. Imate li vi neke informacije oko toga? Ja više mislim da bi trebalo poći u tim pričama nazad godinama. A to se zove 15 godina nazad, kada je ponikao ULEB. I zašto je
počeo ulep i zašto su klubi izašli iz FIBE. Tu su krenuli najveći klubovi iz Europe da se okreću ka nekoj svojoj organizaciji, jer to je United svih klubova Europe ulep, i jer je bilo previše problema, jer vi znate da je u košarki imaš i taj visoki nivo Eurolige i uleba, to su više manje svi baš već jako profesionalni klubi. I tu mnogo, mnogo se ulaže kapitala i pre svega u našim vremenima svaki cent se pogleda kako će da se ulaže u šport. Otišla su vremena kad je neki partijski sekretar pozvao nekoga, ej ti daj tamo u, recimo da ja kažem, za Sloveniju, Olimpiju, toliko para, ti daj tu, toga više nema. Znači, možda u Sloveniji, ogradite se, ovdje još ima. Ne, ja, dobro, ja to znam kako razmišljate, ali da vam, gospodine Deltija, da vam kažem da nisam toliko siguran da je to tako. Ali po drugoj reći, dosta firmi ulaže i 100 puta okrenu šta oni dobiju nazad. Znači, i moraju imati interes. I neko ko, da idemo izvan ovih okvira naše prostora, gdje je veliki problem taj, su mali budžeti, što su, gdje ljudi ulažu male novce unutra, svoje privatne, mislim male, sada da li je to za neki klub u regiji par sto hiljada ili milion, puno ili nije, ja kažem da je to puno, svaki euro je puno kad ga neko iz svog džepa da u klub. Ali u inostranstvu su klubi u Grčkoj, u Španjolskoj, u ne znam gdje, sve širom Europe. To je definitivno su velike pare, veliki novci, i sada da neko po nekom, po defaultu, neko odlučuje u tim klubovima, nego hoće ti klubovi da se pitaju. Ti ljudi da se pitaju, da se odluče šta će oni, zašto NBA sada je recimo dao zeleno svetlo za kvalifikacije, sve sa figom u džepu. Znači da, ali naši igrači neće, mi nećemo to da oni dolaze. Znači to će biti, ja, za našu reprezentaciju u Sloveniji je to, znate, jedna stvar je kad igra Dragić ili kad ne igra Dragić. To je sasvim druga priča za marketing, za populaciju košarke, za sve to. E tu ja mislim da treba u tim stvarima, u toj priči treba da je fokus i federacija i FIBE i sve to, da se u toj priči napravi. A da se ostavi tamo gdje se igra košarka, gdje je neko financira, jer ja ne razumem kako može da odlučuje neko o jednom klubu, a šta on dao taj klub. Ako se neko ko ne sme da odlučuje sutra kaže ja idem iz kluba, molim vas, kako će da funkcionira klub, jer će taj jasno otići i uzeti i novac sobom. Jer, kažem, i prošlo se i vremena, kako što smo prije rekli, da neko dođe sa nekom vrećom, stavio tamo na jedan sto i to sad neko upravlja sa tim novcem. Ne, sada hoću ti ljudi koji daju novac upravljati sa klubom. A to znači i odlučivati i o više o tome samo u svom klubu nego u sistemu. O tome koliko puta će da igraju, kako da se organiziraju televizije. I kad smo kod televizije, ABA Liga ove godine ima prenos 200 utakmica sa play-offom. Ok, možda 2-3 manje, ali 90, mislim da je precizno 196 utakmica. Ja bi vas pitao, znate kada su neke druge lige počeli da servisiraju
počet će ih tek možda u pola finalu play-offu da prikazuju neku domaću ligu ili nešto tako, ili čak neke veće lige da to... I ja mislim da je to toliko dobro izgradili su 14 godina, sada bi to neko uništio. Zašto? Ja to ne razumem. Jer ja pre svega gledam šta će biti najbolje za košarku. A šta FIBA tačno hoće od vas? Šta oni traže? Vidite, mi smo, toliko je bilo priča i izobličenih informacija šta FIBA traže od nas. FIBA je u jednom trenutku, ali sad vas ću vaš onda ili čak neka se gledalci sami odluče, čudno, izašlo je, su tačno po pozicijama šta oni traže. Oni su tražili u nas M vlasništvo, M koliko je ko vlasnik, onda što je najviše negde poremetilo situaciju je to, oni su tražili priznanje nacionalnih saveza od onih koji njihovi klubovi participiraju u ligi. Ali ja ću jedno hipotetičko ono pitanje da pitam. FIBA je 2009. priznala ABA ligu. I znači ABA liga je član FIBA. Ja ne razumem zašto kad ti jednom imaš sklopljen ugovor, kada ti jednom se oženiš, ne ideš na proveru svakih 5 godina, pa da opet tražiš da se ženiš. Mislim, ne razumem zašto. Ješta to uradiš možda. Ako nešto uradiš, nešto krivo, ali mi još nemamo neke osude ili da smo nešto naopako uradili. Dobro, može se, mi možemo sad fajtati oko kalendara kada kreće, završi naša liga, pa da li je, sada smo bili mi u sporu nekih 7 dana, da li smo prekasno završili ligu ili prebrzo počeli sa play-offom ili ne play-offom. Vidite, play-off je dosta nama naneo. Ja sam se uvek borio za Final Four, ali su klubovi tražili taj play-off. Jer su rekli da to je jedino pravedno, je play-off, ne Final Four, da to pokazuje pravo lice i sportski rezultat. To nije sporno. Imate li... No, ali, jeste, ja sam stavljen... Ne sam interesuje, pominjete saveze. Da li ima neki savez da vam nije dao odobrenje u posljednje vreme, pošto sad opet su različite priče, kako je reagovao Savez Slovenije, kako Hrvatske, kako Srbije, kako Makedonije? Imate li vi kao liga neke različite... Ja ću vam samo reći nešto. Da ja u principu nisam ni oficijalno ni pitao ja te od tih saveza da bi mi oni dali opet. Jer mi imamo validno dogovor koji smo potpisali. Neke vrste i to 2006. pre 9 godina, 10 godina smo mi potpisali sa savezima dogovor u Kranjskoj Gori. I od tada se nije ništa menjalo. I posle 3 godine nas je i FIBA primila u svoju familiju. I šta se sad je promenilo? Da li je se nešto, neki kriminal desio? Da li je da li su klubovi nezadovoljni? Da li je, ne znam zbog čega. A ta priča, konkretno mi kažete, da li verujete da može da se dođe situacija da FIBA uslovi saveze da ne mogu da licenciraju igrače za klubove koji igraju Jadransku ligu, odnosno da se da ultimatum sudijama da biraju šta će da sude? Vidite, ja apsolutno neću. Mislim, interesantna je jedna stvar. Mi uopšte nismo razgovarali sa savezima. Niko nas nije zvao. Ali očigledno iz FIBA jesu. Iz FIBA su nam poslali jedino jedan papir. Papir, list papira, suh papir, bez osjećanja, bez čega. Papir. Dajte nam saglasnost saveza. I šta znači to, dajte nam saglasnost saveza? Kako mi da im damo saglasnost saveza kad oni mi imaju određenu komandu ili predlog da ne komuniciraju sa nama.
Meni to rekao jedan od saveza, od predsjednika. Osjećate li da se preko vas vrši rat između ULEB-a i FIBA i da ste vi prve žrtve tog? Vidite, očito su nas odabrali jer mislim da određeni ljudi misle da smo mi prava mjera i uvijek ti kao pravi strateg odabreš svoj cilj, svaki general odabere gdje će da udari, da je najtanja karika, najlakše će da probije frontu tamo. I najteže je kad je to skupa sve. Ali vidite, mi smo bili uvijek nekako fokusirani na taj ULEB. I ja mislim da još uvijek trebamo braniti ULEB. Zašto? Jer su klubovi odabrali, ne Roman Lisac. To je normalno. Znači, da li će sudbina svega zavisiti od borbe oko Euroligije, FIBA, ULEB, pošto je pominje priča da FIBA želi svoju Euroligu i da će epilog tih sukoba ili da kažemo tog spora odlučivati o sudbini ovakve ABA lige? Vidite, oni, ta fama je sad postala taka. Mi moramo savezi, Savez Slovenije, Savez Srbije, Makedonije, ne znam ko, savezi iz ovog regiona, mi moramo pratiti FIBA. Ali da li mora zaista pratiti svi ti savezi skupa i jednoumno pratiti politiku FIBA? Zašto? Uslovit će ih. Neće igrati reprezentacije na... Samo malo da vas pitam, zašto? Oni moraju, zato su postavljeni za predsjednike Saveza i da vode organizacije, da razmišljaju kako najbolje napraviti za, kako najbolje napraviti da bude bolje klubovima i košarki u Srbiji, u Sloveniji, u Makedoniji i svugdje u regionu. I da li su sad ovi na pravom putu da se slijepo prati skroz sve, jer ja mislim da živimo u nekom takvom veku gdje možeš nešto da pričaš. Nismo više mi sad u nekom komunizmu gdje je Capo di Capo rekao tako i svi da. Ne, debata šta je dobro, šta nije dobro. Šta mislite? Ja mislim da je sve što mi radimo najbolje. Definitivno ne. I mi ćemo definitivno da sednemo sa klubovima i otvoreno pričati daj da nešto ispravimo. Mi smo spremni neke stvari promeniti, ispraviti, dogovarati, ali daj da vidimo šta je bolje. Šta je bolje. A ne da sada ti nekoga napadaš, uopšte mu ne kažeš ej, alo, daj da to promenimo najprije. Pa postaje, ja kad kažem, neću to promeniti, neću ovo, hoću da samo moja važi. E čakaj ti malo, sada ne može samo tvoja, dajmo mi malo promeniti. E to je druga priča, ali dijaloga mora biti. Ne može biti bez dijaloga. Onda slušaš vamo, slušaš tamo, evo sad, tu su se našli, tamo su se našli nešto tajno, neke sastanke, pa to. Na kraju dana to je dobrobit ili nedobrobit za košarku. To je u pitanju košarka. I nemojmo opet mi, ja mislim da ova Euroliga i ovaj ULEB dosta dobro funkcionira i nemojmo to uništiti. Za kraj, što očekujete na jesen da će li bude? Hoće li startovati ista ovakva Euroliga kao što je bila ovih prethodnih godina? Odnosno, hoće li startovati i na koji način i kakva Jadranska liga? Vidite, ja sam siguran da će na jesen biti definitivno Euroliga sa avizom Eurolige i sa Euroligom kao što je bila do sada. Jer ipak nešto znam šta se događa opet između klubova u regionu i ja teško, recimo ja sam danas pričao i sa Makabijom i sve to, on njima se ne vraća 15 godina unazad. U neko, opet, neznanje, u neku maglu kad ne zna šta će da bude. Ja sam siguran da je FIBA u nekoj budućnosti u stanju da napravi. Mislim, zašto ne napravila Euroligu? Pa mi smo isto ABA ligu napravili. Ali uslovi i koga će da imaš tamo
jer ja mislim da neka amputirana liga bez nekih top klubova Europe, mislim da to nije prava Euroliga, niti ne može da se zove tako. To je neko drugo, treće, četvrto razredno takmičenje. I ja mislim da će i da to treba sve, da se moraju FIBA i Euroliga sjesti. Ja sam siguran da mora svako malo popustiti i mene ne smeta da je i Euroliga neki spona neka sa FIBA-om. Normalno, FIBA je košarka, je negdje na vrhu je košarka i valjda pa, ne paše pod FIFA, pod fudbal Euroliga, ali treba tu razmotriti kompetenciji koliko daleko se FIBA upušta u Euroligu i ULEB i koliko mora da poštuje apsolutno FIBA druga strana. Jer uvijek, jer nema sreće bez uzajemnog poštovanja u istom branžu, jer taj branž isto smatra kao brak. Ako nema uzajemnog poštovanja između muža i žene, dođe do raznih nesuglasica i sve to u familiji. A FIBA je familija. Znači, oba dva moraju malo i u braku malo popustiti, staviti korak nazad, napred, ručno malo povući. Ja mislim da to je jedini cilj koji treba dostignu, jer to je u dobrobit, kažem još jednom, sporta koji je bio najtrofejni, najbolji na svim tim prostorima i nije bilo nama lako složiti jednu ABA ligu koja se dograđivala godinama i ta ABA liga, morate znati, ona je dobila od Evropske unije priznanje za jednu priču koja je napravila i prevazišla mnoge barijere različitih kultura i različitih vjera i svega toga, vrlo brzo posle jedne teške stvari posle rata, i to je bila ABA liga koja je prva dovela, ne znam, prvi avion srpski u Zadar, prvi, ne znam, u Sarajevo, vamo, tamo. Puno stvari se desilo i tu je prepoznala nas Europa i Europska unija i tadašnji gospodin Figl, on je bio komesar za sport i edukaciju, za šolstvo i sport Europe, su tada nam podijelili to priznanje za Interculture Dialog, na koga smo vrlo ponosni i mislim da to ne treba uništiti, jer nije lepo da svi prepoznaju kvalitetu, jer mene interesira da li ste vi čuli kada negdje da kako je ABA liga loša ili da neko priča van ovih prostora loše o ABA ligi. Ne, mi imamo i oglednike iz NBA-a i sve se svugdje. Mi vidimo koliko raste gledanost na sajtovima, na svemu tomu. Gledalci u dvorani, koliko ih ima više, iz godine u godinu. Mi radimo danas, evo tu sam u Beogradu, radimo, doveli smo za 6 klubova. Liga je organizirala i na troškove lige ide obrazovanje, pomoć Zvezdi i Partizanu sa vrhunskim strukovnjakima u marketingu, u tiketingu, prodaji karata, kako napuniti dvoranu. To je naš cilj. Uvijek korak ići napred. I vidjet ćemo kako će biti. Mi smo se fokusirali apsolutno sada u sljedeću naš problem, to je play-off ili problem ili veselje. I mislim da se moramo tu potpunosti posvetiti tako da nemamo previše vremena da se bavimo problemima time, ali kad to sve završi, ćemo se baviti tim problemima. Hvala na razgovor. Hvala i vama. To je bilo prvi put da sam gostovao, recimo. O, još nije gostovanje, mi se očekujemo u našem studiju. Dobro, ali to je blizu toga.
Hvala i vama. Naučite strani jezik na efikasan i interesantan način u školi St. Nicholas School. Kursevi za sve uzraste i profile polaznika, fleksibilni termini i sadržaj prilagođeni potrebama učenika, prijatan ambijent i povoljne cene. 15 godina sa vama, St. Nicholas School. Eto, čuli ste u ovom prvom delu emisije, Roman Lisac je bio naš gost, ne uživo u studiju, nego smo napravili razgovor sa njima. Znate šta je danas bilo u žiži čitav dan, tačnije od sinoć. Više se pričalo o ovim relacijama između ovih košarkaških organizacija nego o samoj košarci. Već duže vreme postoji informacija da FIBA želi da vrati Euroligu, odnosno utakmice klubske najboljih timova pod svoje okrilje, koje je izgubila još 2000. godine. Sukob između FIBE i ULEB-a traju. ULEB ima velikih slabosti i velikih problema. Priča koja je krenula sa osnivanjem ULEB-a nije poprimila obrise kakve je trebala. Naime, Euroliga ima velikih problema jer su simbolične nagrade. Za pobedu se dobije samo 7000 evra. Nagradni fond je izuzetno mali. FIBA pokušava da marketinški ojača. FIBA ima neke kontakte i sporazume sa NBA ligom. Da li će se i šta će tim podom biti, vidjet ćemo. Obično kažu napadnuta je ona najslabija karika, a to je Jadranska liga u sklopu Eurolige. Vidjet ćemo šta će biti po tom pitanju. Mnogo različitih informacija. Roman Lisac je bio u finišu ove nedelje u Beogradu i neki čelnici FIBA su bili prethodne nedelje. Bili su u Beogradu također sastanci čelnika Saveza. Različite informacije, dezinformacije. Šta je sve istina od toga, vidjet ćemo u danima koje slede. Naši klubovi koji igraju Jadransku ligu, da li su podršku ABA ligi, što je normalno, to su njihovi legitimni interesi, igraju u jakom takmičenju. Ono što je apsurdno i što čudi da je predsednik udruženja prvoligaša Darko Jovičić, ne znamo u čije ime on dao podršku kada bi trebao da zastupa interese ostalih klubova. Različite su informacije i oko saveza, koji se savez kako izjasni, odnosno da li će biti reperkusija u prvom redu po reprezentacije. Prošle godine, znate i sami koliko smo upozoravali oko pravila sudijskih na FIBA i ULEB, pa samo zbog te sitnice što je Superliga počela da se igra po pravilima ULEB-a umjesto po pravilima FIBA, savez je dobio upozorenje i pismo da će reprezentacija biti izbačena sa svjetskog prvenstva. Opet, za razliku od svih saveza u regionu, naša liga nije pod njegovom ingerencijom, nego je samostalna. A i tako samostalna liga opet nema mnogo, skoro nema nikakvih elemenata da bude članica ULEB-a. Svoje članstvo preko ULEB-a ostvaruje preko ABA lige. To je takvo zamešateljstvo. Ko će šta i kako stradati u svemu tome i da li će iko stradati, ostaje da se vidi. Da li će sudije biti prve na udaru i to ostaje da se vidi, ako realno sudije mnogo više zarađuju na utakmicama Eurolige nego na svim FIBA-inim takmičenjima. Kako ćemo odigrati, koliko ćemo se pitati, da li se mogu uklopiti klubski interesi, a interesi najvećih klubova su da igraju Jadransku ligu, odnosno njihov interes je samo da što više klubova može da ode u Euroligu, što je potpuno legitimno. I interes saveza kome je naravno, želja i interes da ima takmičenje što jače neko pod svojim okriljem i da to vrati od zajednice prvoligaša koja je tragikomična i potpuno ispolitizowana organizacija. Ne znam, vidjet ćemo, kažem, to će možda biti u danima koji slede. Zato smo napravili ovaj razgovor sa Romanom Liscem. Ajmo da ne gubimo vreme i da se bacimo na suvu, na pravu i samu košarku. Idemo na 1A Telope. Kadeti su igrali svoje mečeve u obe grupe da vidimo kako je stanje, ako je 1A spremno.
Evo ove grupe kadeta u posljednjem kolu Kragujevac Zdravlje 85-79, Junior Zemun 60-69, Borac Sport World 88-84, Crna Zvezda Telekom Flash 100-76, Mladost Čačak Šabac 77-51, Sloga Partizan 59-66, Nibak Vojdina 77-73 i Mega Lex Vizura Šarka 86-79. Hvala režiji na ovom telopu. Ajdemo odmah na 1C, jedan na fotografije. Najmlađe košarkašice su igrale tradicionalni osmomartovski turnir tri dana u organizaciji Košarkaškog saveza Beograda, a pod pokroviteljstvom Gradskog sekretarijata za sport i omladinu. Dodijeljene su pehari i medalje, kako i pojedinačne priznanja učesnicima. Četvrta je bila ekipa Rasa. Nenad Pujaz je uručio pehar toj ekipi. Girl Basket je zauzeo treće mesto. Drugo je ženski košarkaški klub Radivoje Korać i prvo mesto su pionirke Partizana. Kapiten Bojana Janković je dobila pehar. Najbolji igrač, odnosno MVP, je Mihelić Nina iz Partizana. Bojana Janković je uručila priznanje. Najbolji strelac Marta Čelebić iz Rasa. Najbolji trener Mitrović Svetlana. Košarkaški savez Beograda se zahvalio svim učesnicima, naravno i gradskom sekretarijatu, na pomoći u ovoj manifestaciji koja je održana, vidite i sami, na balonu Sava iznad stadiona Crvene zvezde i Partizana. Hvala režiji na ovom pokrivanju. Idemo na naše uobičajene rubrike. Dobro ih pogledajte i zapamtite. Idemo na nekih 5 događaja koji su po nama bili u žiži, a vi ćete kasnije odabrati koji su to. Idemo na prilog 2A. U nedelju veče FIBA više ne priznaje ABA ligu, koja je dva dana pre toga predsjedništvo Košarkaške lige Srbije dalo podršku. Ostaje da se vidi epilog svega, u prvom redu kada su arbitri i reprezentacije u pitanju. Fantastičnom serijom 20-0 uz 37 datih poena u posljednjoj četvrtini, košarkaši Crvene zvezde Telekom pobedili su aktualnog prvaka Evrope Maccabi iz Tel Aviva u odličnoj atmosferi u četvrtak u Combank Areni. Fudbalski klub Partizan posle transfera Petra Škuletića finansijski pomogao košarkaškom klubu da izmiri deo obaveza prema igračima, ali dovede nigerijskog pleja sa američkim pasošem Joshua Kajona, koji je igrao na Washington univerzitetu, Dallasu, Kini i Estoniji. Košarkašice Vojvodine osvojile su nacionalni kup pod nazivom Milan Ciga Vasović, savladavši ekipu Koraća 79-71, posle sjajne role i 26 poena prednosti u prvom poluvremenu, te ukupno 39 poena Jelene Vučetić. Pešićeva je zabeležila 14, Nikolićeva 12 poena, na drugoj strani Topuzović 16, Kapoje 13, Erak 12. Nataša Kovačević našla se u timu Marine Maljković na humanitarnoj utakmici šampionke srca u Francuskoj povodom Međunarodnog dana žena. Nataša je za 11 minuta na trenu upisala 2 poena, 1 skok i sigurno je zbog svega što je prošla u prethodnih 18 mjeseci istinska junakinja i ovog meča i čitave sportske javnosti. Dakle, vidjeli ste nekih 5 događaja koje smo izdvojili. KLS podržava, ABA, FIBA ne. Pod broj 2, Maccabi pao u areni. Fudbalski klub Partizan doveo pleja košarkašima. Vojvodina, košarkašite Vojvodina osvojile Cigin kup, nacionalni kup Milan Ciga Vasojević i sjajna Nataša Kovačević odigrala prvu utakmicu nakon svega što je snašlo. Sada će već godinu i po dana. Kapa dole ovoj devojci koja je zaista istinski heroj. 4 izjave, bilo ih je možda i više, ali nismo hteli da preterujemo, izdvojili smo 4. Nikola Kalinić, Josh Kajon, Kiril Kravčenko i Roman Lisac. Idemo na izjave nedelje.
Videli ste predloge za izjavu nedelje. Ajmo da vidimo za najlepše poteze, da krenemo kao pokrivanja. Možemo da vidimo sve ove fajlove pod brojem 3. Prva je akcija Jenkinsa na utakmici Crvena zvezda Telekom Makabi. Onda trojka Williamsa. Trojke Williamsa u onoj fantastičnoj seriji 20-0. Čovjek je spojio tri trojke zaista i po zantno kratkom vremenskom intervalu. On je na drugom mestu. Odnosno, predlog broj 2. Treći predlog. Jović. Fantastična asistencija preko čitavog terena. To je predlog broj 3. Kapa dole Joviću. Evo, još jednom iz drugog ugla kako je to izgleda. Za Jenkinsa. Miloš Teodosić. Sam sebi je asistirao na utakmici Eurolige. Kuća Laboral CSKA. Onda Jan Veseli. Monstruozno je zaista izgledala ova blokada koja je otvorila kontranapad. Evo još jednom. Još jedan igrač Fenerbahče, ovoga puta naš reprezentativac Nemanja Bjelica. Našao je svoje mesto u našim predlozima, iako su se večeras pošteno obrukali igrači Fenerbahčeja protiv Galatasaraja, budućeg rivala Crvene zvezde Telekom. Ovo je Elejup. A onda u odbojkaškom stilu Nikola Kalinić, zaista fantastično. A evo još jednom. Opet Jović, u onaj treći predlog je bio asistencija, ovoga puta koš sa protivničke polovine. Isticalo je vreme, sjajni reprezentativac. Još jednom. I za kraj momak pred kojim je sjajna perspektiva, Radanov, 17 godina, eto jedna od asistencija, još jedan od izdanaka one generacije Dragana Jakovljevića. Evo, pogledajte. Asistencija za Dangubića. Ovo ne može svako, treba imati osjećaj za ovako nešto i svaka čast i Dejanu Radonjiću što mu je pružio šansu na jednom ovakvom duelu. Idemo još nekih 5 informacija koje su obeležile prethodne dane, rubrika Top 5. Sacramento Kingsi, bivši klub našeg proslavljenog reprezentativca i predsednik Olimpijskog komiteta Vlada Divca, postavili ga na mesto potpredsednika. Miloš Teodosić nije suspendovan zbog isključenja na utakmici protiv Fenerbahčea, već samo novčano kažnjen. Navijači Partizana u akciji Grobari za nas pokrenuli u sredu utakmicu revijalnog tipa u sklopu pomoći teškoj finansijskoj situaciji kluba. Alex Marić napustio Galatasaraj, ali neće put Srbije, već je njegova nova destinacija daleki Iran. Krilni centar Megaleksa Jokić, MVP meseca februara Jadranske ligi. Videli ste jednu od informacija, ponavljam, Crvena zvezda Telekom gostuje u četvrtak Galatasaraj, a u sredu je u Pioniru revijalni susret aktualnog tima Partizana sa istinskim legendama ovog kluba. Taj duel neće ići na TV prenos. Prodato je za sada 4200 karata, dakle požurite. Sav prihod ide za finansijsku stabilizaciju našeg najtrofejnijeg kluba. U knjižarama Vulkana se kupuju ove tri vrste ulaznica, a bit će ih i na blagajnama Pionira na sam dan meča. Danas su i fudbaleri Partizana
kupili izvestan kontingent i svi će oni biti u sredu u Pioniru. Inače, ajde ovaj prvi blok da završimo još sa nekim potezima. Molim, kao 4B pokrivanje može sa IT tonom, neke od zanimljivih stvari. Prvo da vidite kakav je koš postigao Dimitris Diamantidis na utakmici Euroligi. Kažemo, on ne ulazi u one predloge, pošto su to strani igrači. Nije ni ovo puno pomoglo Panetiniko su istica, protiv Barcelona isticao je napad, ali zaista ovaj koš zaslužuje da se izdvoji. Što kažu, majstor je majstor. Jes da su bili koraci da budemo sitničavi, ali... Sad pogledajte, nakon ovoga, evo aplauz čitave dvorane. Idemo na sledeći, odmah spojite sledeći klip. Nathan Džavaj, pogledajte kako je otresao čuvarana u... kakvom stilu. Pogledajte ovaj rad. Eto. Nathan Džavaj, bivši centar Partizana i Galatasaraja, sad igra u Španiji. A evo kako u Americi možda zaraditi $35,000. Hvala režiji. To bi bilo to, kažem, posle ovog prvog dela da je gost bio Roman Lisac. Nadam se da ćemo uskoro imati nekog iz našeg saveza da nam ili nekog stručnog da nam objasni kakva je strategija u našoj košarci, da ne bude opet nekih problema, da ne stradaju ili klubovi ili reprezentacija u ovoj igri velikih. A kad smo već kod reprezentacije, ovaj prvi blok da završimo košarkaškim vremeplovom, vratit ćemo se u daleko 83. na evropsko prvenstvo. Neko je pitao da li su ikad zajedno igrali Dragan Kićanović i Dražen Petrović. Jesu, i to protiv Janakisa i Galisa. Reprezentacija Jugoslavije protiv Grčke, 1983. prvenstvo u Nantu. Idemo na vremeplov. Έχει δύο βολές. Εβδομήντα επτά, εβδομήντα τέσσερα. Εβδομήντα οκτώ. Όχι, αστόχησε. 77-74. Γιαννάκης. Μάλας. Ελλάς, ο κόσμος ενθαρρύνει την ελληνική ομάδα. Γιαννάκης Μάλαχ που πήρε τη θέση του Κατσούλη. Γιαννάκης Γκάλης, Κουκολάκης Γκάλης, Γιαννάκης. Το σούτ και το καλάθι, 77-76, ένα λεπτό ακόμα. Όλα γίνονται, αν κλέψουν μια παλιά, αναστοχήσουν οι Ιουγκοσλάβοι. Όλα μπορούν να γίνουν. Κιτσάνοβιτς για τον Καλυπάκης, κλέβει ο Γιαννάκης. Η μπάλα όμως πλάγια για τη Γιουγκοσλαβία. Η ηρωική προσπάθεια του Παναγιώτη Γιαννάκη, τον βλέπετε εδώ, ξαπλωμένο στο τερέν. Τρέχει κοντά του ο Μασέρ της ελληνικής ομάδας. Το βοηθάει και ο Γκάλης. Και ακούτε τα χειροκροτήματα. Καλυπάγγι το πλάγιο για τον Κιτσάνοβιτς. Ένα σφύριγμα. Ναι, έπαιξαν την μπάλα Ιουγκοσλάβοι μέσα από τη γραμμή. Πάνω από την πάτησαν γραμμή. Ο Αβαλασβίλη ξέρει ότι μπάλα για την ελληνική ομάδα. Κάτι λένε τώρα ο Αβαλασβίλη και ο Ρίτλι. Δεν πιστεύω να αλλάξουν γνώμη. Θα του επηρεάσουν οι Ιουγκοσλάβοι. 48 δευτερόλεπτα. Λέει πάλι είναι για την ελληνική ομάδα. Κιτσάνοβιτς λέει στον Αβαλασβίλη. Αλλά ο Ρώσος είναι αμετάπιστος. Η μπάλα λέει είναι για τους Έλληνες. Να, Τζέρτζια.
Για να δούμε λοιπόν. Μια επίθεση που ίσως μας δώσει τη μεγαλύτερη νίκη στην ιστορία του ελληνικού μπάσκετ. Μάλα. Γιαννάκης. Γιάλης. Γιαννάκης. Μάλα. Γιάλης. Γιαννάκης. Ελίσσεται. Μπαίνει προς τα μέσα. Δίνει στον Ανδρίτσο. Αυτό στον Γκάλι. Ψάχνουν να βρουν τον Γκάλι αυτή τη στιγμή. Γιαννάκης στο σουτ. Αστοχή. Διώχνει ο Δίτιτς. Η παλαπλάγια για τους Έλληνες. 14 δευτερόλεπτα ακόμα. Το χειρότερο για τους Γιουγκοσλάβους. Αν ευστοχήσουμε δεν έχουν επίθεση. 77-76. Ανδρίτσος Γιαννάκης. Γκάλης. Γιαννάκης. 8 δευτερόλεπτα. 7. Μάλαχ. 5 δευτερόλεπτα. Το σου... Κόβουν οι Γιουγκοσλάβοι. Σηκώνεται το Ανδρίτσος στο σουτ. Η μπάλα έξω. Η μπάλα έξω, η πιο μεγάλη ευκαιρία για το ελληνικό μπάσκετ χάθηκε. Idemo na treći blok, prelazimo na dešavanja u Jadranskoj ligi, idemo odmah na Telop 5A. Vidimo kako je stanje dve runde pred kraju, u suštini zna se ko je prvi. Vidjet ćemo, ako je spremno 5A, vidjet ćemo samo ko će za pozicija 2, 3 ili 4. Mnogo toga će zavisiti od utakmice budućnosti Devite u narednom kolu i u posljednjem kolu posebno između budućnosti i Partizana. Ukoliko Zadar ili Solnok u posljednjoj rundi ne naprave iznenađenje, kažem, vidite kako situacija. Olimpija je porazom od Solnoka završila svoju priču za play-off. Devita se mučila u Zadru, ali je slavila budućnost i Partizan takođe protiv svojih rivala. Hajdemo na sljedeći telo podmak da vidimo kakvo je stanje što se tiče nacionalnih koeficijenata. Srbija je na 15-25, Slovenija na 12-50 i to Srbija sa 4, Slovenija sa 2, Hrvatska sa 3 kluba. Bosna i Hercegovina je ostala na 9. Hvala reži na ovom telopu. Crvena zvezda Telekom i bez Bobija i bez Williamsa i bez Lazića nije imala problema sa Metalcom. Idemo za početak da čujemo kakve su bile izjave iz pobjedničkog tabora nakon ove utakmice. Molim režiju za prilog 6A. I think tonight's game was very important for us. Večerašnja utakmica je bila jako važna za nas. Coming off the week that we had in previous, losing our last games, I think it's important. For us to come and stay in a good rhythm to finish out the rest of the Adriatic season as well as the EuroLeague. Želeli smo da ostanemo u dobrom ritmu i da na pravi način završimo takmičenje u ligaškom delu ABA lige. And the most important part of the year is coming up, and it's good for us to continue to play well. Najvažniji period sezone tek je pred nama i jako je važno da nastavimo da igramo dobro. Dobro, prije svega mislim da smo imali dobar pristup od samog početka. To je bilo prisutno svih 40 minuta. Naravno da u ovim okolnostima u kojima smo bili pred meč, jako je bilo bitno da i budemo dovoljno ozbiljni, da odigramo dovoljno kvalitetno, da posle te pobjede protiv Makabija nastavimo da budemo u dobrom ritmu. Ta važnost, kao što je rekao i čas, jeste zbog činjenice da smo bili jako oslabljeni večeras i da naravno je svaki igrač dao svoj doprinos da nadomjesti izostanak igrača sa ove utakmice. U svakom slučaju očekujem da budemo kompletni protiv Galatasaraja, što je bilo jako, jako bitno. Naravno, bitnije od svega jeste da na prvom sledećem treningu budemo kompletni i da možemo da radimo ono što smo i planirali. A onda to je jedna dobra garancija da će i sve ostalo biti nakon toga na zadovoljstvo svih nas. Hvala, Vetko. Na redu su vaše pitanje, izvolite. Dakle, Đorđe. Aleksandar, da. Da. Komentari, pa dobro, mislim da ove godine imamo prije svega mnogo puta rečeno što tiče lige, toliko mlad tim, a mislim da ovaj večeras je i za ABA ligu. Ovo što je bilo prisutno
na meču protiv Metalca Mlado. On i Arenitović su sa nama u jednom intervalu trenažnom, kad god naravno imaju prostora da budu, tako da i ovo tu što je prisutno, što se već do sad pokazalo, a i ono što sam ja imao prilike da vidim kroz ovaj turnir koji je bio, a i prateći naravno rad koji je jako kvalitetan i ozbiljan, mislim da što se tiče perspektive nema brige, već da treba dobro i ozbiljno shvatiti i praviti ozbiljne planove da u narednom periodu se dostignu i postignu još bolje rezultate. Ima uslova za to, očigledno. Rajko. Čestitke na pobedi. Koliko ova utakmica na Metalce i naredne dve u ABA ligi, pa i oni u Euroligi, koji praču nemoj tako se naše, na osnovu iskustva sešenih igranja u tim utakmicama, može pomoći mladoj ekipi da ovaj narednom periodu bude prava, odnosno bude prava baš onda kada neko tebi. Da one greške koje su imaju do prvenstva ispravite, da još nešto napravite i da budete pravi onda kad se najviše čekaju. Pa dobro, prije svega nemamo nikakvu dilemu, niti razmišljam u pravcu da utakmice u Euroligi posmatramo kroz netakmičarski značaj, već idemo u svaki taj duel apsolutno spremni, motivisani, pripremamo se da pokušamo da savladamo svakog protivnika. Između toga imamo ABA takmičenje, utakmice koje naravno u odnosu na to koristimo koliko je to moguće da imamo taj kontinuitet jednog dobrog rada, da planiramo, s obzirom na period koji je bio iza nas, u nekom kratkom dijelu koji je bio vrlo opterećujući, da prije svega u odnosu na to odreagujemo, a naravno da iz svega toga pokušamo da budemo zdravi, a siguran sam onda ćemo biti spremni za ono što nas čeka. Pa mi tu sad više ne možemo da biramo, mi smo prvi. Tako da čekamo da vidimo ko će da bude četvrti i to je to. A znamo šta su nam ambicije i želje. Čekamo da vidimo to zadnje kolo. Kakvi će da budu rezultati i onda ćemo praviti analizu toga završnog dijela ABA lige prije, znači, početka play-offa. Ajdemo odmah na pokrivanje 6A, pokrivanje iz Pionira u kome je bilo 3300 gledalaca, gde je Rebić igrao 19 minuta, ako možemo ovo pokrivanje 6B, gde je Rebić igrao 19 minuta, gde je Kaplanović igrao minut, Radanov 6 minuta, Tejić 20. Tejić se nije upisao za 20 minuta, ali je zato Dangubi zabeležio 12, Mitrović i Blažić po 8, Kalinić 9, Jenkins 16, Jović 11, Cirbes 16. Na drugoj strani u ekipi trenera Đokića, Carson debitovao 7 minuta bez koša, Malešević 13 poena, 8 poena Kutlešić, 6 Otašević, 6 Jošilo, 9 Ljubičić, 8 Slavko Vraneš, izostaje njegov duel sa Bobijem Marjanovićem. Metalac je posle Carsona doveo još jednog igrača, ali to će biti samo za Superligu, pošto nema pravo, jer je već igrao u dosadašnjem toku Jadranske lige. To je Mladen Jeremić koji je igrao za Igokeu. Evo još jednog onog sjajnog poteza Jovića. Kažem, koliko je dominantno u ovom takmičenju Crna Zvezda Telekom je pokazala kada je bez dva najbolja igrača i bez Williamsa, bez Bobija i bez Lazića slavila. U četvrtak sledi Galatasaraj koji je savladao večeras Fenerbahče sa maltene šestoricom igrača. Hvala Reži na ovom pokrivanju. Hajdemo da ubrzamo, da čujemo šta su rekli u taboru Metalca. Idemo na 6C.
Imao sam neki sastanak sa članicama i igračima i izvinjavam se od me svih igrača naše sramotne i večeras, koja nije bila ni malice na zadnjom nivou kako nas je okrasila cijela sezone. Mislim da ovakvom igrom ne bi dobili, borili bi se sa ekipama iz KLS-a, kamoli iz oba lige. Ništa nam ostaje naredne dvije utakmice oba ligi, da odigramo kao do sada što smo igrali. Ne preostaje nam ništa drugo nego da treniramo još jače, da se motivišemo još više jer nas čeka stvarno pakao u Super Ligi gdje ćemo se boriti za 4 mjesta koje vodi Jadran sljedeće godine. Pa lepo, da li ima pitanja za Nikolu Ljetovića? Đorđe Miljanić, MVP. Koliko vam utiče na tvoju igru odnosno Đorđe Poslavić? Da li ti teže da igraš u Ligi? Iskreno da budem, ne može nikako da bude motivacija više jer nam Đola stvarno jedan sjajan igrač i dosta nam fali rotacije, dosta tereta je, ne tražim neki alibi, ali veliki teret je pao na nas visoke igrače jer je igrač manji u rotaciji, stvarno problem za svaku ekipu kako god daje igrač. A Maja Majstorović je ove sezone stvarno igrao sjajan, mislim da nam dosta fali i želimo brz oporavak jer nam treba za Super Ligu da se borimo za 4 ekipe koje vode na Jadranu. Čestitao bih Zvezdi na jednoj dobroj igri, lepoj igri, zasluženoj i ubedljivoj pobjedi. Kolegi Radoniću želim se najbolje u nastavku prvenstva. Čestitao bih mu i na dosadašnjim uspjesima Zvezde. Mi smo odigrali stvarno jednu utakmicu onako jako, jako loše i ispod svakog kriterijuma i nivoa ABA lige. Naravno da smo zbog toga nesrećni tu i neraspoloženi, ali ja svojim igračima ipak nema šta da zamjerim. Falilo je tu neke borbenosti, ali kada Zvezda ovako igra uz ovakvu publiku, onda je zaista teško igrati u Pioniru i motivisati se, izdržati do kraja. Prelomni ili detalj koji je prelomio utakmicu je sigurno zadnja 3 minuta, 2 minuta, druge četvrtine, da smo u jednom naletu, u jednoj sjajnoj igri primili trojku sa preko pola trenera, tako Jović. I onda se digla i publika i atmosfera, igra i nekako od tog trenutka moja ekipa više nije postala na terenu. Nismo uspjeli da odgovorimo agresivnosti Zvezdinih spoljnih igrača, nismo mogli da otvorimo ni akciju, ni kretnju, ni nikakvu ideju da sprovedemo u napadu. Jednostavno, Zvezda je ušla jako motivisano i preozbiljna je za nas u ovom trenutku. Sve ovo nikako ne umanjuje sve što smo mi uradili ove sezone u ABA ligi i uradit ćemo, imamo još 2 kola, tako da jednostavno ja mojim igračima čestitam na svemu do sad. Ovo je samo opet jedan šamar i jedna opomena da nema podcjenjivanja. Mislim, ne podcjenjivanja Zvezde, nego utakmice. Oni lično moraju da se dokazuju na svakoj utakmici, tako da jednostavno okrećemo se Super Ligi i da će biti stvarno jako teško da opet izborimo ulazak među 3 ili 4 ekipe koje idu u Jadransku ligu. Hvala lepo, da li na pitanje za gospodina Đokića? Lajko. Gospodin Đokić, bez obzira na večerašnji poraz, Metala se najprijatnije zdenje u sveći u ove lige. Da li ste vi u klubu očekivali takav bodovni saldo? I drugo, kako Zagor i Gazda, da li ima zadovoljan sa rezultatima? Morate ga stvarno pitati, za sada je sve u redu. Naravno da je ovaj rezultat daleko iznad očekivanja svih nas u klubu i uprave i stručnog štaba i igrača. Kažem, ne zameram, večera smo stvarno loše izgledali, ali to je samo jedna utakmica koja ne sme da ukalja ili da sve to što smo do sada uradili i što ćemo uraditi u naredne dve utakmice da se zaboravi. Mi moramo sigurno, ako izborimo ulazak za sljedeću sezonu, da se pojačavamo i kao klub i kao tim, tako da prva sezona je bila ovakva, prezadovoljni smo svi, ali tu nije ni kraj, ni tačka, tako da kad dođe, kad se završi Super Liga, onda ćemo razmišljati o drugoj sezoni. Kada je pitanje Majstorović, kako se bude to uradio, da očekujete da on bude prema za KSV? Da, on je ozdravio, imao je upalu pluća, primao injekcije, odmarao terapije.
vratio se s trenzima. Ne zaboravite da nam nedostaje i Boris Bakić koji je jako, jako bitan za ovaj tim. Tako da sa ta dva igrača mi smo jedan sasvim drugi tim na terenu i sasvim drugačije igramo i ne tražimo alibi, ali čim se oni vrate u trening i u tim, mi ćemo izgledati mnogo, mnogo bolje i ozbiljnije. Da li ima još pitanja? Đorđe? Kako komentarišete igre mladog Vuksanovića? Da li vidite budućnost za njegove talente? Da li možda nadalje? Šta je sa malim Rakićevićem? Da, mali Rakićević je poredio zglob na sinoćnjem treningu. Bio je u kombinaciji čak da bude i petorka. U ovoj utakmici mladi Luka Vuksanović je tek stigao u januaru, izuzetan talenat, pred njim je da radi, on sigurno posjeduje jedan određeni potencijal što je pokazao. Eto, u prvom minutu se odvažio i ubacio jedan lep skok šut, ali to je premalo za ovako ozbiljnu utakmicu, tako da na njemu je da trenira i da radi i sigurno je pred njim jedna lepa budućnost, u Metalcu naravno. Idemo na pokrivanje 5C, pokrivanje iz Sremske Mitrovice, gde večeras bio istinski praznik košarke, Dupke puna dvorana, karte su još prošle nedelje rasprodate, evo kako je to izgledalo. Kažu, ovako interesovanje nisu zapamtili ni u Megi, ni u Mitrovici. A Partizan lišen usluga Milutinova koji je pod virusom, ima dosta problema. S druge strane, Zagorca muče leđa, pa Milović nije mogao da računa na njega. Partizan imaju plus 12 u prvom poluvremenu, ali je taj visinski problem se i tekako osetio. Mega Leks je potpuno nadskakala ekipu Partizana, što brojka od 15 ofanzivnih skokova, najbolje ilustruje Partizan samo 7, doduše 2 više u defanzivi. Partizan izgubio 10 lopti u prvom poluvremenu, 14 ukupno, 4 više nego domaćin, koji je ukrao čak 11 lopti, 6 više od Partizana. Kešelj 23 poena, Miljenović 14, Jokić 11, Dejan Musli 14, Kešelj je šutirao 4 od 9 za 3. Inače, Mega je šutirala za 3, 5 od 28, dok je Partizan šutirao 6 od 23, od toga 3 od 5 u prvoj četvrtini, posle toga je bio na tih plus 12, ali onda 1 od 4 u drugoj, 7 promašaja bez koša u trećoj, 2 od 7 u posljednjem kvartalu. Partizan imao Pavlovića koji je za 30 minuta zabeležio 18 poena, Partizan koji je igrao vrlo često, videli smo nekim opcijama i bez jedinice i bez petice, maltene sa 4 spoljna igrača i Mačvanom. Pavlović 30 minuta, 18 poena. Murić za 24 minuta, 9. Tepić za 26 minuta se nije upisao. Marinković 10 minuta, 3 poena. Milosavljević 27 minuta, 11 poena. Mačvan 32 minuta, 23 poena. Od toga 11-11 iz igre bez promaša. Jedan promašaj za 3, 1 od 2 sa penala. 9 uhvaćenih lopti, 5 izgubljenih do duše. Pavlović imao 3 asistencije. Božo Đumić 23 minuta, 4 poena, 2 od 4 iz igre. Andrić 7 poena, nije ga hteo šut za 3, 1 od 5. Bezvrdica igrao samo 4 minuta. Milutinović nije ulazio, dalo samo minut. Kažem, Partizan se mučio. Mega imala priliku i za potpuni brejk. Nije to iskoristila. Partizan je savladao Megu tesno, kao što je i Cedevita savladala Zadar, doduše mnogo teže u Zadru i sad. Partizan mora savladati Zadar u narednom kolu, ne bi li u posljednjem odlučivao da li će sa pozicije broj 2 ili 3, a možda i 4 u play-off. To su one kombinacije zavisnosti utakmice između Cedevite i budućnosti. Pobedi li Cedevita, Partizan može da slavi pola koša u Podgorici, da pa da bude drugi. A u slučaju pobjede budućnosti Partizan mora da slavi više od 11 razlike da bi bio drugi. U slučaju manje pobjede će biti treći, a u slučaju poraza pobjede Cedevite protiv budućnosti četvrti. Naravno, svim tim kombinacijama mnogo više naredne nedelje. Partizan je dobio i pojačanje, ali Joša Kajon je bio samo na
utakmici u Mitrovici nije igrao, on je danas prošao lekarske preglede i potpisao. On će debitovati u ovom revijalnom susretu Grobari za nas u sredu od 19.30 u Pioniru. Još jednom podsjećam, neće biti prenosa te utakmice na televiziji. Prodato je 4.200 ulaznica za sada. U knjižarama Vulkan se mogu još uzeti na dan utakmice i u Pioniru. Fudbaleri Partizana su kupili ulaznice, oni će biti u Pioniru u sredu od 19.30. A ajde pre nego što vidimo i čujemo novo pojačanje Partizana, da čujemo koga imamo na liniji. Dobro veče. Halo. Halo, dobro veče. Dobro veče, izvolite. Pozdrav, Vladane. Hvala i vama. Opet oko glasanja ovo mora. Kažite šta je za vas u žiži, šta je izjava, šta je potez nedelje? Potez nedelje, trojka Jovića protiv Metalca. Dobro. U žiži ova devojka što je igrala. Nataša Kovačević. Da, da. Izjava imamo Kalinića. Kalinić. A Kajona, Kravčenka i Rlisca. Da, Kalinić. Dobro. Hteo sam samo da ti kažem, ovo što si stavio, FK Partizan dao pojačanje u KK Partizan. Da. Pa, to baš nema mnogo smisla, pošto taj transfer dogovoren još pre nove godine. Jel tako? Taj transfer je dogovoren nedavno, ne pred nove godine je bila za Francusku, a on je, koliko ja znam, otišao u Rusiju. Pa, koliko ja vidim šta je on izjavio, izjavio da je pričao za Raduljicom u Kini o Partizanu, a Raduljic je iz Kine otišao pre nove godine. Tako da ova priča o da su to pari iz fudbalskog kluba i o transfera Škuletića uopšte ne piju vodu. Nego od čega? Male decu. Nego, kako vi imate informaciju? Pa, to nije moja informacija, to je on čovjek rekao kad je došao. Izdato je saopštenje da je fudbalski klub pomogao košarkaškom klubu. Saopštenja su tu da bi, kažem ti, da bi... To je dobro, vi dajte koju vi imate informaciju. Pa to nije moja informacija, to je izjava koju ono, tako? Koja? Pričao da je pričao u Kini sa Raduljicom o svom transferu u Crnovele. Da, tad je kontaktiran. Da, ali nije bilo novca da se dovede ranije, pred kup ili početkom februara. Nije, to što tako ne vede, to se već znalo i dovedenje u dogovoranje transfer samo za play-off. Pa što nije doveden mesec dana ranije? Pa zašto je bio doveden mesec dana ranije? Primit će jednu platu manje. Pa da se ranije uigra, da se osvoji kup, ovako nije bilo novca dovedenje posljednjeg dana. Misliš da bi osvojili kup sa njim? Molim? Misliš da bi Partizan osvojio kup sa njim? Pa ne znam, ne mora da znači, a možda i bi, ko to zna. Ali bilo bi više vremena, jedna od ključnih utakmica Partizanu će biti za dve nedelje u Podgorici. Da li će za dve nedelje neko moći da se uklopi posle mesec dana pauze, vidjet ćemo. On je doveden samo za play-off, tako da to za budućnost nije toliko, ni uopšte nije bitno. Ga nećemo. Hoću da pričam malo o Zvezdi. Sviđa mi se raspodela minutaže, pre svega protiv Metalca. I sviđa mi se u poslednje vreme napredak Jenkinsa, koji je baš vidljiv. Dobro. Čirbes u potpunosti koristi svoje minute kad Babi nije tu. Tako da, i očekujem pobedu sada u četvrtak u Istanbulu. I hteo sam još nešto, ne mogu sada se setim ništa, je to učinjeni. Samo sam htio da ti kažem za ovo, da što si napisao za FK Partizan, pošto to nema baš nikakvo smisla ili dobro. Pa dobro, kaži šta ima smisla, ja ti dajem priliku. Pa smisla je da je to sve dogovoreno pre nove godine. Nije ni bitno, sorry, ne znam nikakve igre. Pa kako pre nove godine? Što nije došao čovek kad je nove godine, kad je tako? Neće primiti platu za 3 meseca. Šta neće? Kažem, primit će samo platu za 3 meseca. Ta 3 meseca nisu toliko ni bitna. Pa ja ti to i kažem, da je bilo novca, kontaktirani su mnogi igrači, ili nije bilo novca da se isplate? Uz pomoć fudbalskog kluba koji je dao deo transfera od obeštećenja Škuletića u Moskvu, doveden je igrač. Isplaćeni su igrači još neki što im se dugovalo.
Znači sad su svi isplaćeni, niko neće dolaziti do kraja sezona ili na kraju. To ne znam. I koliko su i šta je to ne znam, ali deo, samo deo je namiren. A pa dobro, onda će tamo kad opet bude neki transfer iz fudbalskog kluba, opet će se namiriti nešto za košarkaške. Pa dobro, oni su članovi istog sportskog društva. Što je to? Pa je tu, samo sam to hteo, to sam hteo. A pa, rekao si da Crvena zvezda Telekom nije član sportskog društva. Hvala ti na javljanju, pričali smo o tome 100 puta, da ne vrtimo iste priče. Idemo na prilog broj 5D, Josh Akajon, novo pojačanje crno-belih. Hajdemo da čujemo, da vidimo kako je to izgledalo na aerodromu, a i malo kadrova s njegovog prvog treninga. Yeah, you can go take it whatever you want, okay. Like this or whatever. Okay. Okay, go. Go with the stick of things. I hope it should be a problem. Right. What do you expect? I expect to win. I want to win. Želim da pobeđujem. Ništa drugo neću. Došao sam ovde da pomognem Partizanu da se vrati u Euroligu. Razgovarao sam tokom sezone u Kini sa momkom koji je tamo igrao na poziciji centra. Ne mogu da se setim kako se zove. Da, Raduljica. Razgovarali smo dugo, nekoliko sati. Pričao mi je o Srbiji i svemu što me ovde čeka. Uverio me da ću se ovde osjećati sjajno. Znam da se ovde igra drugačije nego u Kini. Svestan sam da neću moći da uzimam 20 šuteva po utakmici, da moram da budem efikasan u svakom segmentu i svakom sistemu. Znam i da ću imati sjajnog trenera, da ću sa njim naporno raditi i srećan sam zbog toga. Upoznat sam sa tim da je moj novi klub prošlu sezonu završio na trećem mestu u Jadranskoj ligi, da je Partizan uvek u vrhu, da ima velike ambicije, da idem u divan grad u veliki klub sa sjajnim navijačima. Spreman sam da se uživo uverim u sve to. Pritisak nije problem. Već sam rekao da želim da pobeđujem sa novim saigračima, da gradim navijače učinimo ponosnim. Idemo na sledeće uključenje. Dobro veče. Dobro veče, Tegi. Izvolite. Mirko iz Šapca. Izvolite. Po treći put ove godine. Pa ništa, ja ću da glasam ovako za potez Teodosića kao na basketu. Kao 3-3. Izjava mi se ne sviđa ni jedna, zato imam dve u žiži, a u malu Kovačevićku. I poza mene je veliki utisak ostavio pobeda Vojvodine. U ove devojke su... Osvajanje kupa u Zrenjaninu. Da, one su ipak bile u drugom planu, ova je radio korač jača ekipa. One su kao outsideri pobedili, osvojili kup. Tako mi te dve u žiži, a pod brojem ja je baš ova mala Kovaševićka. A sad ću, ako mi dozvoliš da prokomentarišemo košarce, ne da pričamo o prelascima. Ja, u zadnjem ovom kolu, računajući večerašnju utakmicu, kad pogledam koliko je naših igrača sa ovih prostora igralo u naša tri najbolja kluba, to je budućnost košarke. Od Tejića, evo kao grobar ću prvo da spomenem njih, Tejića, Jovića, Dangubića, kod nas vamo, da ne pričam večeras, ima isto Marinković, Andrić, a u Megi nek su živi i zdravi, a deca igraju svaka im čast. I stvarno, što kažu, Sale neće imati problema za jedno 2-3 godine da sastavi reprezentaciju Srbije, jer ima dosta dece i imaće dosta bez ovih Williamsa, Jenkinsa i ostali kaki tome. Treba forsirati malo više našu decu. Možda će nam i ova odluka košarkaška da se vratimo našoj ligi i ostavimo malo pomoći da bude još bolje košarka. A ko je doneo to? Ta odluka nije doneta? Pa ono, nazirem ja. Gledao sam na tvoju emisiju od početka. Pa Liga je glasala protiv sebe, čeli ljudi lije, to je zanimljivo. Pa znam, vidim ja da je sve zamršeno i lisasto, onako, što kažu, lukavo se objašnjava. Da. Vidjet ćemo, kažem, tu mnogo ima nekih igara, ni meni sve stvari nisu jasne.
ali nadam se da ćemo dobiti. Svako lobira na svoju stranu i to treba razumeti. I u samoj Srbiji interesi najvećih klubova su jedno, interesi ostalih klubova drugo, interesi reprezentacije treće. Tako da vidjet ćemo šta će biti od svega toga. Treba tu izanalizirati. Daje odgovor Raduljica i Akadon su razgovarali u Americi, a ne u Kini. Dobijam odgovor. Dobro. Stvarno nisam pratio niti čitao te izjave. Pre nego što uključimo sljedećeg gledaca, još ću ponoviti, Akajon će debitovati u sredu u ovoj revijalnoj utakmici u Pioniru Grobari. Za nas utakmica neće biti TV prenosa, sa koje neće biti TV prenosa. Biće reportaž uveče na SOS kanalu, ali za sada je prodato 4200 karata. Karte imaju tri kategorije u knjižarama Vulkan, odnosno i na sam dan utakmice i u Vulkanu i u Pioniru. Fudbaleri Partizana predvođeni Sašom Ilićem su kupili ulaznice. A hajdemo da vidimo kako izgleda klip za tu manifestaciju. Idemo na 5E pa se vraćamo na uključenje. Idemo na sljedeće uključenje. Dobro večer. Da li imamo nekoga na liniji? Ajdemo dok nas postavite vezu. Idemo na 7A. Idemo do Zagreba, do Dražanovog doma, gde je Igokea nanela novi poraz Ciboni. 81-78. Heslip 23 poena, 4 od 8 za 3 novo mečove. Momak je istinski zaista fenomen ili osveženje lige. Jorović 11 poena, videli ste malo pre, Sjani Čokarević 19, Katnić 7, Jones 9, Zlovarić 4. Na drugoj strani u ekipi Rimca 14 poena Rožić, po 10 Mavra i Siriščević, 19 Žižić. Hvala reći na ovom pokrivanju. Hajdemo na sljedeće uključenje. Halo, dobro večer. Dobro večer. Slobodan ovdje iz Kraljeva. Izvolite. Samo želeo sam da vas pitam šta mislite o novom play-u Partizana i o ABA ligi na kraju. Dajte prvo šta je za vas izjava, koja je izjava nedelje, šta je u Žiži, koji je potez nedelje. Pa pravo da vam kažem, nisam baš prepratio ovu ABA ligu, ali video sam da je Partizan večeras pobedio bez centra Milutinova koji je prehlađen. Tako da smatram da je to veliki uspjeh za sam klub koji je pobedio na kraju malom razlikom. Tako da me nije to predlog, imate mišljenje na kraju. Morat ću vas prekinuti, mora prvo da pričate o onim zadatim temama. To su ovih pet događaja koji su bili u Žiži. Dakle, vezano za ovo slučaj oko Jadranske lige, velika pobjeda Crne Zvezde Telekom u areni nad Makabijem, Partizan dobio pleja, Vojvodina osvojila ženski kup i Nataša Kovačević ponovo odigrala utakmicu. Ima tu i, videli ste, i poteza najlepših, ima i izjava, pa tek onda možete pričati o nekim drugim stvarima, da ne bi pričao ko šta hoće i kako kome padne na pamet. Idemo na 7B pokrivanje. Idemo do Solnoka, gde je Olimpija doživjela poraz. I ako je spremno 7B, Olimpija je doživjela poraz kojim je zadržala CDVitu na poziciju broj 4. Ako je spremno 7B, ili imamo 7B ili ne? Ništa, dajmo na 7C. Ako nije stiglo. U Zadru je, kažem, bila izuzetno zanimljiva utakmica. Zadar je, vidite i sami u kom trenutku i koliko vodio protiv CDVite, ali je na kraju izgubio. CDVita mora da dobije budućnost, misli da pobegne sa pozicije broj 4 i najjačeg tima Lige Crne Zvezde Telekom. A šta će biti od svega toga? Budućnost se mučila protiv ekipe Krke, ali je na kraju dobila u Podgorici. U narednom kolu u isto vreme igraju i Partizan i Zadar u nedelju, čini mi se, od 17 sati. U istom terminu u
Domu sportova u Zagrebu igraju Cedevita i Budućnost i posle toga će biti mnogo toga jasnije ko će šta na koga u posljednjem kolu, pogotovo šta će biti potrebno i Budućnosti i Partizanu, s tim da Cedevita gostuje ekipi Solnoka. Jer imamo vezu, ajdemo na uključenje, prema što imamo kako je stanje na tabeli Košarkaške lige Srbije i kako je stanje na tabeli druge lige, da čujemo koga imamo na liniji. Dobar večer. Da li se čujemo? Da se čujemo? Halo? Dobar večer. Pitam režiju, je li imamo neko... Ja vas ne čujem, ne znam da li vi mene. Dobar večer. Halo, halo? E, čujemo se. Dobro večer. Ništa od toga. Ajdemo na telo POSAMA da vidimo kako je stanje na tabeli Košarkaške lige Srbije. Tri tima FMP, Vojvodina, Srbijagas i Konstantin su već viđeni u Superligi. Pitali su me ko će prenositi utakmicu Superlige. Stvarno ne znam. Vršac, Tamiš i OKK Beograd se bore za preostalo jedno mesto. Jagodina je poražena od FMP-a 71-100, Vojvodina bolja od Borca 79-74, Sloga tek treba da igra sa Konstantinom, Smedrevo Beograd 79-77 i Spartak Napredak 66-61, te Vršac Tamiš 69-65. Vidite i kako je stanje na tabeli. Donji dom nije bitan zato što ove godine Liga ima 12 klubova, niko ne ispada. Vidjet ćete kasnije ko će ući u Ligu. Je li imamo liniju? Dobro večer. Dobro večer. Izvolite, za koga vi glasate? Prvo, Dušan iz Kruševca ovde. Glasam za Žižu, ABA Liga, odnosno ova FIBA. Sva ova dešavanja, dobro. Da, da. Šta vi mislite o tom? Pa, šta mislim? Mislim da naši klubovi najveći i sam savez imaju najveći problem. Manji klubovi, ceo njihov interes oko naše lige je da bi se u manjim gradovima videli veći klubovi. Ne vidim nekog većeg značaja tu zbog samog kvaliteta lige. Nema u našoj zemlji tu spasa za nas. Jedino iz regionalne lige mogu naši igrači nešto da napreduju i klubovi da imaju neku kvalitetnu ligu iz koje mogu da igraju u Evropu. Dok ne znam šta će biti tu što se tiče toga ako FIBA zabrani ovim, kako... Reprezentacijama, da, i sudijama. Da, sudijama i reprezentacijama da registruju igrači iz naših klubova. To bi bilo strašno. Sad, što se tiče potez Bjelica, niko ne bira Bjelicu, svake nedelje Bjelica strašni potez i tako da mi bude Bjelica. Ja bi Radanova stavio, ali ajte, dobro. Dobro, jeste mladi dečko. Ma uvek mladi treba gurati. Jeste, finji, on potez ima, nego pratim svake nedelje, a Bjelica ima strašne poteze, niko ne glasa za Bjelicu, svi su u fazonu ili naši grobarski, ili zvezdini potezi, tako da nek bude Bjelica. A šta je izjava nedelje? Izjava, pa nek bude Kalinić, čisto zbog toga što... Znaš što mi nije to baš simpatično da on priča o formi, to je više za trenera, ono kao sad on sluša tu ko njega proziva ili ne znam ja šta pa da li su... Pa je ovde možda, i ovde tako kako, ja podržavam tog momka, kakod se desi jedan poraz, odmah kreće priča, slaba forma, pad forme. Promaši se na dve, tri utakmice, a nije šuterska ekipa, a ljudi najbolje šutiraju Jadranskoj ligi. To je tačno, dečko igra sjajno, samo mi se ne sviđa cijela ta njegova nervoza, celokupno i u igri dosta je nervozan, pa to pokazuje izjava. Inače, normalno u Srbiji je to standard, ako posle poraza priča jedno, posle pobeda drugo, pa nećemo baš oko toga. Inače, samo mislim da mu treba manje nervoze, nije što se tiče derbija i svega, dosta priča sa sudijom, dosta svega, eto sad i ta izjava... pad forme, ne pad forme, nek priča trener o padu forme ili o rastu forme, on nek radi svoje, ko što radi, dobro radi i to je to. Dobro, kažete? Da, pa ništa što se tiče sad igre, nisam očekivao to sad za večerašnju utakmicu Partizana, nije bilo toliko loše, iskusni su povukli, Mačvan je izvanredno 11-11 za 2, to samo on može.
ne znam da li to još neko može da uradi sem njega. Ostali Fino, Đumić, ako napreduje fizički možda i bude nešto ovako dosta prosečno, vidjet ćemo fizički Fino izgleda i to je to. Što se tiče Zvezde, impresivno, eto, prvi put da mi se nešto svidi od tog Radonjića, nema veze što sam navijač Partizana, to se slaže i navijači Zvezde, bez bitnih igrača lako pobediti, lepa stvar za oko. I to je to, ništa, zanima me taj, čisto zbog toga Amerikanca u Partizanu, u kakvoj je formi, što nije igrao mesec dana, na što to liči, inače čovek sipa. Sipa za tri, sipa za dva, takav nam treba da menja ritam i to je to. Ništa specijalno, puno sreće srpskim klubovima i to je to. Pozdrav za tebe, Tegi, i tako. Hvala, pozdrav i vama. Vidjet ćemo, kažem, nije isto kineska liga i naša liga i ovde. Saša Đorđević nije odazvao na poziv u utakmicu u sredu. Saša Đorđević nije u zemlji. Zbog toga, zašto ne pominjem 11 pobjeda u nizu Partizana, ne mislim da sam to rekao, ali ajde, nema veze. Ako bude isti broj pobjeda, ako bude trouga ovih ekipa, ne znam da li je moguće da bude trouga u trougu, ukoliko CDVita dobije budućnost, ona će najbolje stajati. Broj stranaca, Zvonko pita, u KLS-u će biti 4, to ne odlučuje FIBA nego Savezi. Biće snimka, bili duže reportaže iz Pionira. A prema što učimo sljedećeg gledalca, hajdemo na ovaj telo 8B da vidimo kako je stanje na tabeli druge lige. Evo vidite, Mladost je na 17-3, Beovuk i Pirot su na 16-4. Taj duel će odlučivati mnogo toga. Da li će napredak iz Aleksinca moći se uključiti, ja mislim, teško. U ovom posljednjem kolu Beovuk je savladao Mladost iz Plane 94-89. Zdravlje bilo bolje od Srema 82-77. Proletar od Kolubare, Sloboda je izgubila Učicu od Aleksinca 76-81, Mladost se pošteno namučila protiv odlične Meridijane 82-72, možda i ovo nije realan rezultat koliko je bilo neizvesno. Plana Vojvodina 87-71 i Morava Pirot 57-94. Ili imamo liniju? Dobro večer. Halo. Izvolite. Pomaže Bog, Tegi. Bog vam pomogu. Evo ovako, želim da glasam u žiži Nataša Kovačević. Podržavam vaš predlog. Najbolji potez može Jović, trojka neka bude. Bila su dva poteza, ona trojka ili ona asistencija? Trojka, s polu terena. Meni je lepša ona asistencija. Ajde, trojka, ono, baciš pa ako uđe, ali ona je umeće onako asistirati preko čitavog terena, preko onoliko igrača je majstorstvo. Ali on je rekao da je to vježbao, tako da podržavam ga zbog toga. Vježbao trojku ili asistenciju? Kod bivšeg trenera je rekao da su imali na kraju svakog treninga... A kod Mute? Da, kod Mute. Da. To jeste, to sigurno. I izjava nedelje Kalinić neka bude. Dobro. Evo, ako prokomentarišem igru samo, Zvezda, ono, rutinski dobila, mislim. I više nego rutinski. Nije se postavljalo pitanje. Partizan malo na mišići, ali se nije nekivalo da izgubi. Malo više, ne malo, na mišići. Igram se oni koliko im je bilo potrebno. Nisu previše, ja mislim, istrošili to igre. Mislim da je bilo poprilično napeto u finišu. Ne znam šta bih još da imam samo jednu zamjerku. Ne znam da li bi želio da je čuješ. Izvolite. Što se tiče ovih predloga, mislim, ako je ovo emisija o našim košarkašima, ne znam zašto spominješ i, mislim, puštaš klipove gdje se prikazuju potezi Veselog, Diamantidisa, ne znam, nije Džavajka. Niste slušali, bili su mimo toga neke zanimljivosti i Diamantidis i Džavaj i ona trojka s pola. Nakon neke rubrike sam naglasio da to ne ulazi u ovo. Da, bilo je u prošloj emisiji ti pustio Lovernja, na primjer. Mislim, koga interesuje ovi igrači koji su igrali neka novim protivnicima? Navijače Partizana interesuju Vesel Lover, navijače Zvezde interesuje Demarcus Nelson i to smo bili puštali. Ako je srpski košarkaški magazin, zato njih puštam, ima naših igrača koji na stranicu koji igraju koliko god hoćemo. Ne budite baš sitničavi toga. Pustili smo sve naše što valja. Malo da obogatimo.
Hvala vam na javljanju u svakom slučaju. Idemo pre sledećeg uključenja, ajmo na 9A na Špance. Svega i svačega je bilo, nažalost, mnogo povreda u Španiji. Ovo je duel između Valencije i Saragose. Pobedila je Saragosa 106-109. Ekipa gde je briljira Stevan Jelovac koji je zabeležio 24 poena. Raško Katić je zabeležio 9. Na drugoj strani Vlada Lučić 10 poena. Nedović je utakmicu završio sa 4. Stefan Marković je za Unikahu zabeležio 8 poena. Imao je 2 asistencije. Unikaha je doživjela neprijatno iznenađenje od Manrese 80-76, tako da je Real sada je stigao na deobi prvog mesta. Vidite, svega je bilo u Španiji i Abrines je povređen, neće igrati protiv Zvezde. 19-4 imaju i Unikaha i Real. Od naših u ovom kolu Huskić nije igrao. Cvetković 6 poena za Fuenlabradu, za Sevilju 5 poena i 6 asistencija Radičević. Bogdanović 16 poena za Andoru u porazu od kuće Laboral. Danilo Andjušić u porazu, i to neočekivano velikom, Bilbao Mursi 91-65 učestvovao sa 6 poena. Birčević 2 poena u porazu Estudiantesa na Tenerifama. Gran Canaria savladala Barcelonu 76-70. I to je eto zanimljivost. A ovo su upravo detalji sa meča koji sam pomenuo između Valencije i Saragose. Vidjeli ste Harangodi kako je stradao. Gledamo još ove kadrove, a slušamo koga sljedećeg imamo na liniji. Dobro veče. Dobro veče. Izvolite. Htio bih da pohvalim ovu izjavu direktora NIS-a, pošto je čovjek u svim parametrima u pravu, po broj 1. To glasate za izjavu nedelje, izjavu gospodina Kravčenka? Da. Dobro, šta je za vas u žiži bilo? Pa Radanova i njega bih isto pohvalio. Dobro. Interesuje me za ove glasine, pošto se... Koji je potez za vas, potez nedelje? Radanov, a šta je u žiži? Pa izjava direktora, mislim da... To je izjava, ali imate 5 događaja koje su obeležile prethodnu nedelju. Za koje ste vi? Pa za košarkašice ove što su pobedile. Koje košarkašice? Vojvodine. A, što su osvojile kup, pošto je bila i Nataša Kovačević. Da. Ja mogu ja sad postaviti jedno pitanje? Nisam vas razumeo. Ja mogu ja sad postaviti jedno pitanje? Može. Inter ove glasine da je Levski namestio X, kako to komentarišete? Šta da je? Levski namestio večeras X. Nisam gledao utakmicu da bi mogao da vam bilo šta kažem. Aha, pošto je bilo dosta sumnjivo. Ne znam, stvarno ne znam. Kažem, bio sam u Sremskoj Mitrovici, tako da nisam gledao taj meč. Hvala vam, hvala na javljanju. Stvarno, kažem, nemam pravu informaciju da vam dam. Idemo na 9B pokrivanje pre sledećeg uključenja. U Turskoj, kažem, veliko iznenađenje i veliki šamar Željko Obradović i to na rođendan predeli su njegovi puleni koji su desetkovanog Galatasaraja, gde je desetkovani Galatasaraj savladao Fenerbahče. Erceg 26 poena, 5 skokova, Micov 16, 5 i 4 asistencije, Bjelica 14 poena, 4 skoka, 5 asistencije, Bogdanović 6 poena i 4 skoka. Fener tako više nije prvi. Raković 13 poena i 7 skokova u pobedi Tur Telekoma, Plisnić 11, Rašić 13, Novica Veličković u porazu Trabzvona nad Gaziantepom 7 poena, 4 skoka, sjajni Đorđe Gagić, 18 poena, 7 skokova, Stević 6, Krstić 16 poena u porazu Efesa od Istanbula. I rekli smo Galatasaraj, Fenerbahče 92-88, veliko iznenađenje s obzirom na probleme s kojima se susreće Galata. Vidjet ćemo kako će to sve izgledati u četvrtak protiv našeg predstavnika u Euroligi. Fener i Efes imaju po 16-5, Daruša Faka 15-6, Galata je tek na poziciji 5 sa 12-9, koliko ima i 6 i Bandit. Idemo na sledeće uključenje. Dobro večer. Izvolite. Dobro večer. Dobro večer i vam. Pozdrav Tegi. Želeo bih da vas pitam... Dajte prvo šta je za vas u žiži, šta je izjava nedelje, koji potez glasate? U
Nataša Kovačević. Zbog čega? Ali, pa ne, devojka je fenomen i šta ti je, znamo. Ne znam, šta je u ovaj potez, šta ima Semjović? Molim? Nisam vas čuo. Semjovića, šta ima u potezu? Ima 9 poteza. Niste gledali pažljivo? Dobra, ajde, ne veze. Neka bude potez Jovića, a za izjavu ne znam šta je bio Lisac. Vi se spremate očigledno nešto da kažete, pa vam je to uzgred. Ono, ajde, kad ste toliko zapeli, ajde vam dam taj minut da kažete da, šta želite. Da, da, da. Ništa, mislim da bi bilo dobro da Partizan odigra sa budućnošću. Mislim da je Cedevita mnogo teži rival. Pošto dole u Morači se osjećamo kao domaćini, to je to. Znači, gledamo nam više leži Morač. To jeste vi sigurni da će navijača Partizana biti u Morači? Pa, mislim da hoće, uvijek će naći nekih 100-200 karata, sigurno. Boga mi, nisam sigur. Pa, ne znam sad. Dobro, ne, veze, mislim da bi na svaku Morača više odgovarala od... Pošto mislim da ćete vidjeti igrati dole u nekoj drugoj hali, mislim da će biti dosta teže. Ne znam, vidjet ćemo. Ništa, za ABA ligu, pa ja mislim da nije idealna, ali mislim da je mnogo bolja nego ova balkanska što vam je ovdje. Šta nego? Mislim da je ABA liga mnogo bolja od ove balkanske lige. Kakve veze sad ima balkanska liga? Pa danas sam čuo da se pominje nešto oko te balkanske lige. Ne, ta liga je samo priznata, a nije ne preporučuje se ona nikome. To je ono što mnogi ne razumiju. Porede. Ta liga je jednostavno priznata, mi to ne moramo da igramo, niti ćemo igrati. Jadranska liga nije iz nekih pravila što nešto nije dostavljeno. Ne znam tačno šta. Ako ste gledali u prvom delu emisije, gost je bio Roman Lisac, pa je rekao to što je imao. Da, da, da. Dobro, dobro, ništa onda. Hvala. Ništa, to smo za ABA ligu, to je to. Hteo i ništa, onda vidimo se u četvrtak, čujemo se. Dobro. Evo još u jednom vidimo poteze pre nego što mi režija da predposlednje uključenje za večeras. Evo Nemanje Bjelica i sjajno odrađeni Elejup. To je na poziciji. Imamo još 3 poteza posle toga. Jedna fantastična blokada Kalinića, trojka Jovića s polovine terena i ona asistencija Malog Radanova koji je 98. godište. Iskoristio je svojih 6 minuta. Nije šutirao, ali je asistirao. Vidjet ćete to uskoro posle Jovićevog poteza i taj. A mi da čujemo koga imamo na liniji. Dobro veče. Dobro veče. Šta je za vas? Šta je potez? Koji je potez nedelje vas? Dobro veče. Dobro veče. Ovde je najbolji navijač. Zeko, jesi ti? Da. Pa nemate toliko meseci, da ne kažem godine. Godinama me nima, imao sam smrtni slučaj. A u primi saučešće. Hvala, znači majka je moja umrla u aprilu, znači godinu dana kako sam izgubio svog roditelja. Znači, košarkaški klub Crvena zvezda izašla mi u susret, znači zahvaljujem se i... Eto, sada glasam za ovo. Kaži, koji je potez za tebe bio najbolji? Jović. Koji? Asistencija ili trojka? Asistencija, asistencija. Dobro. Izjava nedelje? I to nedelje se košarkašice Vojvodine osvojile. To je u Žiži, dobro. U Žiži, to. A izjava? Izjava može Lisac. Dobro. Lisac. Što Lisac baš? Pa eto. To je to. Dobro, Zeko, hvala na javljanju. Znači, to je to. Hvala ti na javljanju. Hajmo na 9C, idemo do Nemačke. Nećete vidjeti poteze s utakmica. Prikazivali smo Bayernova televizija pravi takmičenje. Ko će peo, odnosno za najkraće vreme u perecu, da pojede sa čela, a da mu ne ispadne. A vidite, gledali smo Vasu Micića i gledali smo Štimca, evo kako to radi Savanović. Vidite i kojemu je vreme potrebno. Inače, Brose basket je na skoru 21-3, Alba 21-4 koliko ima i Bayern.
u ovom kolu Savan 13 poena, Vasa Micić 9, Štimac 8. Pantelić je postigao 5 poena i 5 skokova zabeleže. Nemanja Aleksandrov za Oldenburg 19 poena i 4 skoka. Ratkovica 12 poena i 9 asistencija. Aleksandar Načvej 16 poena. Marko Luković 14 uz 5 skokova. Evo i Savanovog vremena. Idemo na pretposlednje uključenje. Još dva uključenja za večeras. I to je to. Dobro večer, izvolite. Dobro večer. Izvolite. Mladen je na telefonu, nisam se dugo uključio. Izvolite. Prvo, mogu glasanje ovo da ostavim za kraj? Pa ajte za početak, prvo mi dajte šta je potez, a onda koja je izjava. Pa mi malo obrazložite u žiži zbog čega ste to izabrali. A onda iza toga kažite to što želite još. Koji je potez nedelje za vas? Pa, potez. Neka bude... Ajde, ta Jovica, pola terena. Dobro, izjava nedelje. Roman Lisac, zbog koji čega? I dalje prodaje maglu. Što? Što? A dobro. Ajde, mi ćemo svi da se pravimo ovde ludi. Pa kažite, imate priliku sad kako čovjek prodaje maglu kad je dobio podršku svih ovde. A zašto u Sloveniji nije dobio podršku? Molim? Zašto u Sloveniji nije dobio podršku? Dobio podršku Olimpije. Ja, pa se ne pitam te Olimpije samo. Nije Olimpija, a Slovenija. A ko se pita ovde? Ko se pita ovde? Pa ti to najbolje znaš, ja mislim. Pa klubovi, meni je normalno da klubovi žele, ovi bolji klubovi, da žele da igraju bolje takmičenje Jadransku ligu. To mi je potpuno normalno. I za Partizan, i za Zvezdu, Telekom, i za Megu, i za, i za Metalac. Pa dobro, mi smo to izgubili davno. FMP kao drugi klub, Zvezda, Telekom, i to razumem, moraju tako da glasaju. Meni je smešno, iskreno, najsmešnije mi je što, na primer, ja razumem, tu je, Savez ima jednu stranu, razumem i klubove najbolje koji imaju drugu, tu treba naći neku meru, ali mi je smešno da predsednik udruženja prvoligaša, koji treba da predstavlja sve ostale klubove, koji je prvi čovek jedne lige, glasa za drugu ligu, kao i komesar Leon de Leon. Meni je to zaista neverovatno. Nisam baš totalno slušao tvoj razgovor sa njim, ali reci mi, ako postoji mogućnost da Jadranske druge lige, ali postoji to mogućnost? Ja ne verujem u to. Nema se novca ni za ovu prvu, a kamoli za drugu. A šta bi se onda desilo s nacionalnim ligama kad bi se igrala Jadranska druga liga? Šta misliš? Pa svele bi se na nivo trećeg ranga. Misliš da bi i dalje bilo... Pa kao, u staroj onoj Jugoslaviji je bilo ono prva liga, prva B, pa onda su igrale ono Srpska liga Bosne, liga Makedonije, a i ta druga liga je podeljena bila, geografski se ne bi putovalo na istok i na zapad. Ali ja, to je danas teško. Ono što meni smeta, kada ljudi pričaju stara Jugoslavija, tada je, nije problem u tome, tada je iz jedne lige su se uzimali igrači za reprezentaciju. Danas se reprezentacija pravi ne iz lige, nego iz četiri kluba. To je onaj problem. Iz inostranstva. Zato ja razumem ljude iz Saveza, razumem ljude iz klubova. Tu treba naći interese jednih i drugih uskladiti, a da ne trpe ni klubovi ni reprezentacije, da budemo pametni. Ja verujem da će FIBA da zabrani sudijama sledeće godine da sude. A kako misliš da može da im zabrani? Kako ne može kad su pod njihovom ingerencijom? Preći da sude samo utakmice Euroligi. Znaš koliko je jedna utakmica Euroligi? Koliko košta? Koliko? 1000 evra. 1000 evra? Jedna utakmica. Za sudije? Pa da. I šta će da sude oni? Neko svetsko prvenstvo ili evropsko prvenstvo? Čisto sunje. Čekaj. Hoćeš da mi kažeš trojica sudija koštaju 1000 evra za jednu utakmicu? Ne trojica, nego jedan od te trojice. Pa šta ste mislili? Mislim da nisi u pravu. Nego? Mislim da će FIBA da zabrani sudijama. Pa kako? Ja te to pitam. Pa lako, prosto. Jednostavno, neće im da dozvolite da sude.
Dobro, a kako će zabraniti klubovima? A šta klubovima da zabrani? Pa tražiš da je savez, ima, postoji priča da ne mogu da licenciraju igrače. To je još gore onda. Pa znam, ali kako? Kod nas, mi smo specifična zemlja da nema, da je Liga, savez nema nikakvih dodirnih tačaka i nema nikakvu ingerenciju nad ligom. A liga nam tragikomična, potpuno ispolitizovana, gde savez dobije pretnju od FIBA da ukoliko sudije sude po FIBA-inim pravilima, po ULEB-ovim pravilima, a ne po FIBA-inim, da reprezentacija prošle godine ne bi trebala, nije trebala da igra svetsko prvenstvo i sad onda onda liga, iako nije pod ingerencijom saveza, to uvažava. Znači, kod nas je kompletan cirkus. Da, s tim se slažem. Znači, ali kažem ti, reprezentacija ima jedne interese i savez samim tim. Ovi najveći klubovi imaju sasvim regularne svoje interese. U prvom redu i zbog toga što iz Jadranske lige idu u Euroligu sada. Sada pričamo o ovom trenutku. Šta je to bilo pre 10 godina? Dobro, sad je, to je naravno, priča je završena. To tome ne vredi, vraćati se unazad. On kaže, meni je najsmešnije da komesar lige, naše lige, i predsednik udruženja prvoligaša glasa za Jadransku ligu. Pa šta ćeš ti na to mesto onda? To je strašno, to su strašne. Pazi kakav je to cirkus, za čije interese, koga, kako on radi. Znači, i sad, da li će, ima neka priča, će klubovi po Srbiji da se pobune. Koga vi predstavljate? Ili predstavljate ova četiri najjače kluba ili predstavljate ostalih 10? Ja se slažem. Pa, u redu, ali da su toliko pametni, pa da kažu, ok, glasali su ovih 4 klubova i 5. klub, ajde, kao FMP, kao filijala Zvezde Telekom, ali da predsednik prvoligaša glasa, to je stvarno cirkus. To je neverovatno. Čovek, ko kad bi NATO glasao za Ruse, otprilike? Ma, naravno. I da odemo neku drugu priču samo. Ajde. Ne znam da li si čuo da Sirijski... Izvini samo što te prekidam, da ne bi gubili vreme, ti ćeš biti posljednji ukućenje da pusti režije DVD najlepši potezi VTB ligi. Izvoli. Da. Dobio sam pa jednu proverenu informaciju da sirijski i jemenski kapital će da uđe u Partizan. Bivši igrač iz Sirije, Šadi Abusara, ozbiljno razmišlja da uloži novac u Partizan. Iskreno, prvi put to čujem od tebe. Ja verujem u tu priču i to je čist kapital. Znači, zdrav kapital, naravno, zna se ko se pita u Partizanu, ja se iskreno nadam da će Šadi da uloži svoj novac i svoju energiju. Ja prvi put... Da si čuo za to, ne znaš? Iskreno ti kažem, najiskrenije, prvi put čujem za tako nešto. Dobro, ništa. Hvala. Pozdrav za Ivanu Španović i za Kolašinca. Izvini što sam ovo... Slobodno, svaka čast. To je moja greška. Ja sam trebao da im čestitam... Meni je to u žiži na žiži. Zbog Jurnjave. Dobro, gledaj. Ja, znaš da sam razmišljao stvarno da stavim i njih dvoje, su to istinski heroji, uraditi, osvojiti medalju u sportu kao što je atletika. To je veliki podvig. Ja bih im dao. Hvala ti što si me podsjetio i ispravio moju grešku za tako nešto. Ništa, pozdrav, sve najbolje. Sve najbolje i tebi. Hvala vama što ste bili s nama. Nema potrebe reži ovo da prekida. Dakle, ponavljam još jednom, u sredu od 19:30, dvorana Pionir. Biće poprište utakmice Grobari za nas, gde najveći asovi Partizana igraju protiv aktuelne ekipe, sve u cilju prikupljanja pomoći za konsolidacije teškoj finansijskog stanja našeg najtrofejnije kluba. Utakmica neće ići na prenos. Karte se prodaju još utorak knjižarama Vulkana u sredu i u Vulkanu i na blagajnama Pionira. Fudbaleri Partizana su već kupili karte i oni će biti tamo. Vidjet ćete na kraju ovih najlepših poteza poslednje runde VTB lige. Još jednom i klip režija, neka pripremi 5E da ga stavi na kraj. Ajde da kažem još, kada gledamo ove kadrove, da je CSKA savladao Krasnojarsk oktobar 88-101. Teo ne igra toliko ove utakmice. 3 poena, 8 asistencija, da je kolo 33. Zenit Borovnjak 2 poena i 6 skokova. Lokomotiva je Nise 98-81, Zenit Himki 65-63, Astana Nižnje 72-79, Krasnaja Krila Riga 49-87, Kalev Bizonsi iz Finske 85-79, Unix Nimburg 76-62, kažem večeras, Krasnaja Oktobar CSKA 88-101. Gledajte ove najlepše poteze prošle runde VTB lige. Specijalna reportaža
eto duža u sredu veče iz Pionira u četvrtak zona presu Žiži će biti Euroliga, naravno i utakmica Crne zvezde Telekom protiv Galatasaraja u Istanbulu. Vi ostanite uz ove najlepše poteze. Do novog viđenja.